Knjiga Levitska, 12. glava. Očišćenje za porodilje. Gospod reče Mojsiju govoreći, kaži sinovima Izraeljevim i reci, kad žena zatrudni i rodi dečaka, nečista je 7 dana kao u vreme svoje mesečnice. 8. dana neka se dečak obreže. Ona neka ostane još 33 dana da se očisti od svoje krvi. Ne sme doticati ništa sveto i neka ne ide u svetinju dok ne prođu dani čišćenja. Ako rodi devojčicu, neka je nečista 2 sedmice, kao u vreme svoje mesečnice, i neka ostane 66 dana dok ne prođu dani čišćenja. Kad prođu dani čišćenja, bilo za sina, bilo za kćer, neka donese svešteniku na ulazu šator svedočanstva jednogodišnje jagnje za žrtvu paljenicu i jednog golubića ili grlicu za žrtvu za greh. On će to prineti pred Gospodom i očistit će je od njenog krvarenja. To je zakon za ženu koja rodi dečaka ili devojčicu. Ako ona ne može dati jagnje, onda neka uzme 2 grlice ili 2 golubića, jedno za žrtvu paljenicu, a drugo za žrtvu za greh. Sveštenik će to prineti i ona će biti očišćena.